Šiljiga je uz tebe. Šiljiga na teru. Tatrane. Tatljane. Ozbiljno, Mićo. Dejane. Na tvoje ponašanje od prije dvije noći, kada si poslije, ajde da kažemo, nekog nesporazuma i prekida veze sa Alex, kada si počeo da udaraš šakavo zid, lupaš nogama, većina je izražena rekla si folerant, da te razumiju kada se to desilo što se radio, kad ti je Darina uradila to što radila, da je to za njih razno ovo sa što su radili po sali, da je to foliranje, da ne može da se mjeri odnos 5,5 godina braka sa nekim u vezi 2,5-3 mjeseca, da si foliranje to. Pa, šta kažeš na to? I da li misliš da je to u nešto radiš? Što vam još za drugarima i takvu mišljenju o meni? Šalim se. Vremenski period nema uopšte veze sa tim da li je emocija jaka, da li je ljubav ili ne. Možeš biti s nekim 10 godina, 20 godina, ne znači da neko od mjesec dana, dva ne može da zavoli kao taj neki period što je bio. To ne pokazuje da li je ljubav bila velika ili ne, da li je bila veća ili manja. Smatram da to što sam ja uradio ne govori da kada je tako komentariš, onda možda se gradi na kontra, da je moja emocija prema Aleksandri takva, da je moja emocija prema Aleksandri takva kakva jeste, da sam zavoleo pa me je to povredilo, zato sam ju udario. Svaki put kad sam povređen, tako odreagujem, šta da radim, takav sam, kakav sam, izvinjam se produkciji zbog toga i ljudima koji svaki put to dožive stresno kad krenem da lupam šta će biti i kako ću završiti do kraja. Drugari imaju pravo da pričaju, neko komentarišu šta hoće, tako reagujem, takve su moje emocije, zavoleo sam je i to ne krijem. Niti se stidim toga i ne stidim se da odreagujem onako kako osjećam u tom trenutku. Tako da, da. Sad piše, pitanje za tebe šta? Moram već ja. Šta, pitanje za tebe, da li ti je bilo strah uđe Tara, kako se ponašao i kakav je bilo to osjećajno? Gledaš, možeš me gledati. Tišina smo već na pođu. Dobro, Irma, nas sedmoro sedi, ne moraš, brate, nema nas 30-oro. Dženo je kuća s djevojku. Dženo! Čekaj da se ispriča Irma, brate. Znači, evo te par nas je. Sad čekaj da kažem pa ti... Ne, realno i mene zanim, Boga mi zanimam da to. Iskreno da, bio sam preplašen zato što, kako se zove, skapirao sam jedno kad sam solo i sve to mogu da plovim lagano. Ne znam kakav bi tok realitija dalje bio da ona uđe. Da li bi bilo mnogo rasprava, nemam pojma. To me najviše plašilo. Kako bi se postavila pri ulasku u zadrugu. Da, bio sam malo u frci. Što kad si vidio oldtimer, brate, ali krenulo tjuka? Da, kad je krenuo oldtimer i kad nije bilo muzike, onda smo negdje iskapirali da nije ona. Neko je dobacio da je Dino, verovatno. Tako da, ne znam, lakše mi je nekako da plovim sam. Mada sve zavisi od toga kako bi se ona postavila pri ulasku. Eto, sve zavisi od toga, da. A iskreno, ne planiram da se vraćam u taj odnos i to želim joj svu sreću i to je to. Hajde dok te pita, mene zanima. Zbog poziva ono što je bio. Poziv je bio poremetio. I dalje si malo još u tom nekom od poziva ustiskom, da li se vraćaš na staro ili ćete to opet, kad se setiš poziva slike, da si opet video, otišlo je pre mjesec dana? Ne, Irma, molim te, nema ovo veze sa Dejanom. Ajde, deki, slobodno. Ne, nego me zanima kako, zato što znam da si bio ono potonuo skroz, znam kako si bio osjećao. Zanima me da si izvukao iz toga ili se vraćaš opet u to. Nije mi bilo svejedno, bio sam više u šoku jer mi prvo nejasan poziv, otkud ona i otkud poziv. Evo i dalje sam u razmišljanju otkud poziv, jer ništa nismo ni preterano pričali tu, nisam vidio poentu. Niti sam ja u trenutku, znaš, u šoku sam bio, nisam je ništa ni pitao, možda me nešto i zanimalo, možda i nije, nemam pojma. Tako da, nejasan mi je poziv, jeste me poremetilo, ali sam se odmah sljedeći dan, sljedeće jutro vratio na ono staro, da sam dobro, da sam okej i ne razmišljam u tom smeru. Razmišljam isključivo o sebi i o tome da što bolje provedem dalje tok realitija, sad koliko je to moguće, vidjet ću. Ali ne razmišljam o tome gdje je, šta je, s kim i da li je. Bukvalno joj želim svu sreću i to je to svako svojim putem i to je to. Eto, iskreno. To je to, znači. Najiskrenije. Poštajem. Nikakav problem nema, dobro. Okej, istina, vidite da je to istina. Yes. Ne mogu, Aleksandar. Sanja, kakvi su odnosi tebe i Ane Jovanović i
zapravo čiji je Filip Car, koji ima, kako što kaže, ovo monopol nad gospodinom Car. Svači. Tišina. Samo ja ću na tvoju bolu. Pa delimo ga. Utorkom, sredom, ponedeljkom, petkom, nedeljom. Odnosi između nas su fantastični, tako da ne znam šta više da ti kažem, no. Miću. Sad je ironija, dobro. Okay. Pa nije glupo pitanje. Pa ne, evo, iskreno... Čije svoje? Da se ne dovežem. Meni je najiskrenije blamantno ovo što vas dve radite. Mene je sramota, znači, okej, okay, ja tebe gotivim Janu, ali mislim da se lik sprda sa vama i ja ga podržavam u tome i treba da se sprda sa vama i trebate da ispadnete budale ovdje. Ne, isto, moje mišljenje. I trebate da ispadnete budale, Fićo samo napred, tako da ispadate ono... Šta je sad radim? Sprdne. Čime ja ispadam? Ne, ja kažem, moje mišljenje sad, ja mislim da je to mišljenje i ostalih zadrugara, samo ja nekako... Pa na osnovu čega si ti to zaključio? Pa na osnovu svega. Da, šta se to dešava? Vi ste predmet sprdnje. Pa da vi donosite tako zaključio. Moje mišljenje, šta? Pa tvoje mišljenje na osnovu čega? Pa gledaj, ja sam recimo, ja polazim od sebe, ja sam neko... Na osnovu toga što ti se Ana sviđa, pa si sprdnje skontaktirao što ona priča sa Filipom. Nekako ste sprdnja, ne znam kako da ti objasnim. Da dozvoljavate sebe i dođete u reality i da se neko sprda sa vama, budete igračka. Mislim, kapiraš. Da li grešim ja nešto u tome možda? Da, grešiš. Da. Ja utorak sam dobila šta sam htjela, bilo mi je lepo. Lepo sam se provela, nastavljam dalje, idem dalje, pa ne vidim šta je tvoj problem. Pa nisi se lepo provela kad si bila tužna i svaki dan si tužna. Bila sam tužna jer nisam znala kakva danas... će reakcija biti mojih roditelja danas kad sam dobila čestitke i kad vidim da je sve ja okay, te, evo moje to. Mišljenje. Ja sam tebe danas pitao ovdje kad sam šišao ne znam koga Mateju. Pitao sam te da li si ti smorena zbog toga što si očekivala nešto više od Filipa? Da. Ili jednostavno, ne znam, zbog nečeg drugog. Ti si rekla zbog roditelja, ali po meni delo je tako da si ti ipak očekivala neku reakciju od Filipa da će ti više provoditi možda vremena zajedno, da će od toga nešto... A meni delo je da se kao svi vi više brinete nego što se brinem ja. Ne, ja sam jednostavno bila, u realitiju. Mogu ja da završim. U sredu sam bila fantastično dok niste svi krenuli da dolazite, da me smarate, da se hvatate za glavu i da pravite, ne znam... Kao da sam ubila čoveka ili ne znam ja šta da sam uradio. Meni to nije čudno. Ja sam mlada, luda, liberalna, mogu da radim šta hoću. Okej, evo ja da dovršim. Imala sam želju da imam s nekim seksualni odnos, imala sam... Sa nekim, znači ti hoćeš da kažeš da se mogla sam... Ne sa nekim, konkretno sa Filipom. Ja sam ti rekao, meni nije strano da neko ima seks. Je normalna i dalje. Ali meni nekako, ono kao drugarice i delimo jednog dečka i to kao kusno, družimo se... Okej, Tani, poljuljali su me malo vaši komentari. Ne moji, ja te nisam komentarist. Okej, kada sam čula šta je bilo na snimku... Ja sam rekao da je klasično karanje bilo. Ako mogu da završim. Okej, naravno. Zbog te transparentnosti, toga što mi ispala zadnica i onda mićim taj komentar kako će reagovati moja otac, moja majka. Međutim, kada sam dobila danas čestitke od njih, kada vidim da je sve okej i šta god da uradila, sada da se popnem na tri penisa za ovim stolom, da sam ja i dalje njihova čerka. I da oprostit će mi sve, možda nije normalno i moralno za njih, ali da to ostaje. Nije to sporno. Ja samo kažem, moje viđenje... Imala sam zadovoljstvo, bilo mi je lepo, stojim iza toga. I šta sada? A vi pravite dramu. Ne pravim ja dramu, ja kažem samo o tome da ti praviš dramu. Ne pravim dramu. Konkretno. Ja samo pričam... Pravi dramu, objašnju. Oko toga što mu se Ana sviđa i što misli da Ana će sad ima nešto sa Filipom i da će onda ispuši oko toga. Se ja poljubila s njim. Ona to preokreće, gledaj. Ne možeš ti da preokreneš ti koje... Evo, sad, pošto si bezobrazan, sad ću ja tek da budem bezobrazan. Evo, ubio te čovjek od kurca, svršio ti usta. Evo, iskreno, sad pričamo. Vidi se na snimku da te jebe, ubija od kurca, vidi ti se bulja, svršava ti usta, pušiš mu kurac ispod ćebeta, to je istina. A ne, Fićo, sad pusti, ja znam da ti braniš. Znam, glupo, glupo mi zvučio sam ja u pitanju. Ja kažem, vas dve kao drugarice, kao družite se sve okej, delite jednog istog dečka. Kako ga ko deli? Prijatelji, dugo i resimo se, jebi ga pitanju. To sprdnje. A kako ga delimo? Se pritom da ste jedna drugoj drugarice. Da, mi jesmo jedna drugoj drugarice. Evo, ja te pitam kako ga delimo. Kako? Tako što sam ja nešto imala pre dva mjeseca sa njim. Ljudi dobijaju pitanje, nije za džabe, da li ste se poljubili, recimo. A ona je bila juče, prekjuče kada sa njim u krevetu, ajde, bit ću blaži, vodila si ljubav sa njim, razumeš? Kapiraš, ispadate kao sprdnja. Čovjek ima pravo, slobodan čovjek, tu je, prolazi kroz reality i treba da se zajebava. To je to što se njega tiče, ništa sporno. Evo, ajka, završi. Meni je samo vaše druženje sporno. Meni je vaše druženje sporno. Da ste vi prave drugarice. A da ima godina koliko imamo mi da nam priliči, verovatno ne bi morale da ga delimo. A pošto on je jedini naš vršnjak koji je privlačan, zgodan i slobodan, onda normalno da moramo da delimo njega. Ne mogu ja da postavim pitanje. Da ste vi prave drugarice?
Da li se volite? Da. Of course. Ok. To je moje mišljenje, vi sad možete da mislite. Evo samo da te ispravim, niko nikoga ovde ne deli. Ja sam sa tim momkom imala nešto pre dva meseca, ne pre dva dana. Nakon toga je moja drugarica imala nešto sa njim. Ja sa tim nisam imala nikakav problem, jer niti ga im bilo kakvo osjećanje, niti sviđa, niti bilo šta prema ovom momku. Sačekaj samo da završim. Ne, ništa ne, slušajte. Pa sačekaj da završim. To što su ljudi izmislili, što su nas videli da pričamo jednom zajedno, izmislili su da smo se mi poljubili, to je već druga stvar. Tako da nemoj ti tu da kao mi ga delimo ili ovo ili ono. Pa nije to je moje mišljenje. Pa evo sad sam ti razgraničila i objasnila. Dobro, to je moje mišljenje. Ja sam te pitala na osnovu čega kako... si ti to zaključio, ti meni nisi imao da kažeš adekvatan odgovor. Pa komentariše cela kuća. Evo, ja imam adekvatan odgovor, da, delite ga. On se čovjek sprda sa vama, cela kuća to komentariše. Nije to moj komentar. Ja sam kao nekako, neko ko prenosi ono što ljudi pričaju. A između ostalog sam i ja tako sve komentarišao. Ja sa svim momcima ovde s kojima sam nešto imala, ja sa svima imam komunikaciju. Sa svim. Ok, komunikacija, ali vas dve, znači, ste dobro, klasično... Dobro, šta sad nas dve ne trebamo da se družimo? Ne kažem ja, ništa tu sporno, nego je meni, kapiraš, moje viđenje i viđenje ukućana da ste sprdnje. I takav utisak odajete, iskreno. Šta si ti onda bio kad si ti družio s Matejom, a znao si da tvoja devojka koju voliš nenormalno voli njega? Mateja je moj drugar, ja Mateju gotivim uvek. Pa i ona je moja drugarica, ja nju gotivim uvek. Još ne mogu da se porade ove situacije. Pritom, Mateja nije sa Tarom ovde imao ništa, niti je sa Tarom ulazio u bilo kakvu komunikaciju, tako da mi nismo... I Filip je moj drugar, nije mi dečko, pa da imam neki problem. A vas dve... Tu jebo i otresao vas i ostavio vas i sprdo se sa vama. Mene niko može nije jebao. Može da te vrati kad hoće, može mene da... Niko nije sa vama jebao. Se sprdo. Sa mnom se niko nije sprdo. Tako da, koliko ja znam, Mate i ja nismo delili ovde taru. Jel tako? A vas, Filip, ja se zajebao sa vama. Vi delite, mislim, igra se sa vama. Tako da ne možete, to što si ti rekla, to uopšte, to je totalna glupost. Naravno, ne može da se porede te ne dve može. Situacije. Jel mene niko nije jebao i ostavio, razumeš? Pa nije samo ni mene. Neko, pa jest. Pa mene nije. Pa jest. Mene niko nije jebao. I tebe i drugaricu. Mene tako niko da ako hoćete u dalju raspravu, vi možete mene sa mnom. Mene niko nije jebao. Ja sam spreman uvek za dobru raspravu. Dobro. Smešno. Pa ja ne mogu s tobom da se raspravljam zato što te gotivim, inače bih ti rekla svašta. Ja bi tebi rekao svašta, ali za bezobrazluke odgovaram bezobrazluke. Ovaj put ću biti tolerantna. Ako se ponovi još jednom ili dva put, onda će tebi izrušavati. Ako ti ponoviš još jednom ili dva put, gazim te do kraja reality. Brutalno. Brutalno, gledaj. Daj sa njim, bre. Brutalno te gazim, gledaj, do kraja reality. Jer si danas već iz Zini imala seljačku foru, seljačko dobacivanje. Rekao sam ti već jednom, sa mnom seljačke igre, seljačka dobacivanja ne možeš. Sa mnom ili ćeš da me poštoješ do jaja, pošto sam ja nekog kog trebaš da poštoješ do jaja, ja sam nekog kog... Što se ti iznervirao? Šta je tebi iznervirao? Tebi ništa, s tobom ne pričam, pričam sa tvojim drugarom. Prvo trebaš da me poštoješ seljačke fore i to ostavite za ono odakle ste došli. Eto, toliko. Šta ti kažeš na ovo? Što je perfektno?